I pozdrav YouTuberi, dobrodošli u novu epizodu na mom kanalu. Izvinite zbog malog zakašnjenja, evo tu je pored mene Vuki Pro Gamer Junior. Da, ja sam već počeo da snimam. Da, on je već počeo snima Epic Challenge i sad ćemo mi, izvinite za malo zakašnjenje, ljudi, hvala vam na 19 subscribera, evo uskoro ide specijal, ajmo da skupimo 25 subscribera, znam da to je vama sekunda, a meni to puno znači. Veliki pozdrav za članove klana, pozdrav za Vuki Pro, evo ga Vuki Pro Gamer JT, evo vidite, znači mnogo je dobar. I veliki pozdrav za njegovog brata Uglješu. Ćao. I pozdrav za Vuki Pro Gamer 2, to je Vuk na drugom akauntu. I idemo mi ljudi da krenemo i uđite u klan Serbian YouTube, znači... Ako želite da budete pozdravljeni. I da sakupljamo taj klan čest, ajmo. I meni ne snima. What the fuck? I meni ne snima. I ljudi, idemo da krenemo sa Epic Challenge-om. Da li sam uzeo dobar deck, ja mislim. Da, jesam. Auf, to mi ne da I ljudi, meni prekinulo snimanje. Vuki je malo prekinulo snimanje. Ljudi, evo mi dobro napredujemo. Užasno napredujemo. Ovo sam izgubio. Ja, ne, mini pekara. Gotovo, ljudi, ima lava hounda, princezu, inferno, dragona, ja ne znam što... Ljudi, ovdje se zeznuo, dečko. Bacio je skeleton na mi. Ko bi još to bacio? Dobro je Eros. Sad će mi baciti minion horde, ali mora princ da požuri. Prinče. To ljudi, to zeznuo se. I princ... Skida tower, idemo ljudi. Skinuo je princ tower. Ljudi, ja sam izgubio. Evo, Vuki kaže da je on izgubio, koliko? 3-0, Za malo te je. Šteta što nas imam, Evo, njemu se malo prekinulo snimanje. Ja, ljudi, on ima golema. Naročito mrzim kad mi stave golema. Golem mnogo nervira. Mnogo kvarta, mnogo dobro. Ali balon skida ljudi. Balon dosta skida. To balon a posebno level 4. Eto. Jugi kaže da skida posebno level 4. Sad će da mi uništi. Dobro. Aha, za kasnije ljudi. I ovdje će uskoro da mu ode i druga kula. Dobro. Ajmo balonka. To ljudi, zezno se. Sad nema ništa da stavi protiv nas. I promažio je čak Zep ljudi. Koji kralj. Ali zato ima fireball. Ja, nije stigao balon. Nema veze, imamo mi fireball. Evo, Vuki sad užasno prolazi. Kako igra. Jo, ljudi, bacio je, nećete mi verovati, skeleton armiju na Valkiriju. Ovo je neki sigurno kreten. Žešći. Da, možda kretenčino. Bacio je skeleton. To ljudi. Idemo balonče. Kad bi uspeli 3 crown ljudi, bilo bi fora. Ajde, daj mi klon. To, uspeli smo ljudi, uspeli smo 3 crown, znači prva nije nam skoro ni pipnuo tower. I da otvori epikantu. A ne, nemamo još epikantu, treba nam 3 pobjede. Da vidimo da li imam za crown chest. 3 pobjede, super, imamo 6. Evo, prva pobjeda, da screenshot. U stvari nećemo, kad budemo imali 3 pobjede screenshotova sam. Evo, veliki pozdrav za moje frendove, pozdrav za Maybe Johnny, pozdrav za Jerome SF, pozdrav za Žare the King, pozdrav za The Killer, pozdrav za Wolf Chaffee, pozdrav za Andrej Tata, pozdrav za Srđana, veliki pozdrav za tebe Srđane. On mi je dao svoj account da snimamo otvaranje Giant Chesta, gledali ste, pozdrav za Motherfucker 01, pozdrav za Hey Huga, pozdrav za Varus, pozdrav za Samurf, pozdrav za Legija, pozdrav za Nikolatus, pozdrav za Terminator 2, pozdrav za HVMC,
pozdrav za Tag Life, pozdrav za Mlad Džomla, veliki pozdrav za tebe Džomla. Posjetite njegov kanal, zove se Mlad Džomla. Pozdrav za Daki BG, pozdrav za Vuki Pro Gamer YouTube, evo on je tu. Imamo klana. Pozdrav za Dapacov, pozdrav za JT4, pozdrav za Tlahic, pozdrav za Kesi96, pozdrav za Boba Unos, pozdrav za Luka, veliki pozdrav za tebe Luka. I on ima isto kanal, zove se Info Gaming, posjetite ga. Pozdrav za Nemanja Kralj, pozdrav za Lord Me, pozdrav za Full, pozdrav za King, pozdrav za Jovan, pozdrav za Đole, pozdrav za Dimo, to sam ja na drugom akauntu i pozdrav za Nikola. Dobro. Evo ljudi, vidite moj dek, idemo mi da krenemo. Šta je uradio Vuki? Izgubio je. Ima bez samo po 4 legendama. I ja igram u Areni 8. Idi. Ima sve od toga. Ajde stigni, ne, nije stigao. Ladno nije stigao, ljudi. What the fuck? Ne, nisam trebao da bacim zek, ljudi. Nisam trebao da bacim zek. Baca skeleton nami na baby dragona. Pa dobro, možda nije hteo tu, eto vidiš. Ja ga njemu pulica. Čekam da mu se istroši inferno pa da napravim neki dobar puš. To. Izjebo se ljudi sad, zato što je bacio vizijevca. Ja ga zovem vizijevac. Ne znam zašto. Da li koristim? Jo, opet inferno. Jo, šta bi sad? Više nema inferno. Dobre, idemo ljudi. Idemo, skinuli smo mu 1000. I tako, 1000 smo mu skinuli. Da li? Ljudi, ladno smo mu 1000 skinuli. Da čujemo Vukija, da li igra ovaj Epic Challenge? Da, igram i evo upravo voći. Badiš 1-0. Da. Skoro pa 2. I sad je 2-1 za njega. Baci vizer da ljude. Što ne baci vizer? Ljudi, ako mi moj tata da to misija izašla. Ljudi, vidite, se nešto... Gasklik. Jo, neću da gasklik. Jao, ima Infernusa. Ne. Najviše samo nisam htio da ima Inferno Dragon. Ne. Zašto? Dobio sam Epic. Nije dobio Epic. Ja sam dobio Battle. I ljudi, početi... I ljudi, evo, uništili smo Inferno Dragona, nećete mi verovati, uništili smo. To ljudi, zezno se... Kako ima ovoliko Inferno Dragona, nije mi jasno. Ali baš me vidio. Nemoguće da ima ovoliko Inferno Dragona. To ljudi, dobre idemo. Šta sad bacaj da te vidi? Imaš li sad Inferno Dragona? I ljudi, ja ću ponovno početi slivom, izgubio sam sve, normalno. Normalno? Sada Koji bi namer? snimio. Sad sam mi bacio pitan. A, zašto? Ne! Ljudi, bit će Nemoj mi Minecraft na ovo mom kanalu, da znate. raditi. Zašto, ljudi? Zašto ovoliko godina? Otprilike da niko neće uništiti ništa. Kada? Da. Evo, nemoj samo da mi se uloguješ na Tower Inferno sa mojim temom. Što mi je? Ne da se uloguje, nego da mi se... Kako da kažem... Kako da kažem? Da počne da puca na Tower. Zašto? Vuče, nisi znao za ovo. Šta sad bacaš, a? Ljudi, ja ću ponovno početi sa klipom. To balonko. Ne. Dobro, udarit će balon, ljudi. Izvinite, sad ću ja ponovo malo da najavljujem. Samo da vam ne sveta.
Ljudi, ovdje će biti izjednačeno, ja mislim. Da, bit će izjednačeno. Koliko dugo igramo, pa izjednačeno. Ovo bi bilo. Jao, ne. Dobro, nije nijednom udar. Pa da ljudi, ovdje će biti izjednačeno. I posljedno ljudi, da su nam pozorili na kanalu Vukko Gamer Junior. To se nama MC Force 3. i ljudi, danas ćemo Evo, tu smo na Vukovom akauntu. danas ćemo igrati Epic Challenge. Ljudi, sad se zezno, ja mislim da sad nema. Moj deck. Ne, što nije to moj deck. Evo, ovo je moj deck. Da, i da počnemo. Zašto? Idemo biti. Evo ljudi, još Da minut nađe je tu. protivnika. Ja sam malo zakasnio sa videom. MC Force je već počeo da snima. Da. Tako da... Imam malo Ljudi, muziku nećemo. da nije počete. I ja ljudi, a se zezno, I ovaj si se zezno se. I ja sam se zezno, ja. Dobro, izjednačeno, ljudi, nema veze, to je dobro. Ima peku, ljudi. Gali. A, neću da koristim stvarno određeno. Gali, ljudi, ima peku i gotov sam, ljudi. O, patija njega. Dobro. A šta Gotov. igraš? Vuki? Eto. O. Gotov je bio patija njega. Pogledajte peka, I, da, ljudi. godini vizad. Znači, ladno smo igrali tačno 6 ili 5 minuta. I ljudi, idem bacam klinica pa šta bude. Evo, imamo već 8 od 10, vidim koliko imam klunica. 3. I A zezam Vuki se. ima 5 Šta? klunica. Ma ja nemam više counter. A ne, nego ima 5 klunica u Clan Battle. Ne, da, u Clan Battle. Ljudi, mi se zeznali gasi, stvarno misli da će biti Clan Battle kada snimamo. A bio je neki jak klan, baš. To je samo sve zbog Vuki. On je kriv za sve. O krinki njega. Može čak i Ja bude. ne, ljudi. Ljudi, može čak i bude nešto, može i ne bude. Što je to? To, gledaj što radi Bagalko. Bacio Eros pored King Towera. Kako se sjebo, ljudi. To, ljudi, skinuli smo mu baš dosta. Idemo ljudi, zezni se. Idemo, možemo da pobedimo. Možemo da pobedimo ljudi. Idemo Graveyard i pobeda ljudi. Znači ima, evo. Dobre, idemo ljudi. I pobeda! Bravo, Vuki. Hvala. Ljudi, evo vidite njegov push, Prince, Baby Dragon i ovaj Graveyard. I stavio još i Rage. Baby Dragon Prince. I može se mi Rage on nis. To Da, možete nije. vidjeti na ovom kanalu. Ljudi, Posjetite Dimitrov kanal, ostavit ću vam link od nekog videa, subscribersujte tako i na moj, lajkujte, vama je to sekunda, meni to puno znači. Idemo dalje. Idemo pobjeda već. N4 i... Ja igram baš u 5. Ljudi, bacit ćemo Graveyard. Bravo, Valkyrie. Da. Ljudi, Valkyrie je mnogo dobra karta. Da vidimo da li ima Valkyrie ili tako ne. Ima Executioner, ljudi. Ima Executioner, Izgleda ljudi. da je ili Arena 9 ili Arena 10. I čija je Valkyrie jasa? Moja će Ima biti Rumble jasa. Jacka, ljudi. Ovdje. Biće baš Jo, ne, teška borba. kasnim se Zeko, ljudi. Ima log. Ljudi, moću da bacim Prince na Executioner jer ne možemo da bacim. Ljudi, sad ću da ga pustim da mi uništi kulu sa fogom. To. Dobro da uništim viziju. What the fuck? Zašto je bacio Golden Barrel? Izvinite, sad ću Ljudi, ne znam zašto je bacio ovdje Golden Barrel. Sad ću ovaj klip da ubacim u ovaj klip, zato mislim... Wow, Dva sad ću ovaj klipa klip da odjednom ubacim. zato što nešto mi zabagovalo, ali dobro na 2000 sekunde ste popustili, nije to ništa. Samo će malo da Ljudi, se namerno, zaustavi. evo ajde da bacimo Fireball da rešimo pitanje pobjednika. I ljudi, pobedili smo, idemo
Druga pobjeda, ljudi. Fali mi još samo jedna pobjeda. Evo, nisi dobro bacio. Pa nemam šta. Uf, zeznam se. Vuki. Pa nisam. Execution je mnogo dobra karta, ljudi. Da, ljudi, Imam ne već znam dve kako da pobjede. se odborim, jedino bacim, ne znam, prince. Ja, fali mi još jedna kronica za ovo. Ljudi, ja bih volio baš iskreno da bude princ, zato što mi je level 4. I volio bih da idem level 5, a imam 53.000 golda. Pa zato... Zašto bolje klon da dobiješ? Pa ne znam. Idemo, ljudi, opet. Igramo u arenu 3. Ne, ovo je arena 1, izvinite. Ja ću sad ovaj klip da ubacim u ovaj glavni, zato što nešto mi se zeznalo, od ovo propustili ste samo Ljudi, zeznuo 2-3 se. sekunde, tako da nije ništa strašno. Priđi, Valkyrio. Bravo, Ljudi, bravo. nema šta da bacam. Bravo, Valkyrio. Valkyrio ovdje su ljudi svoj posao uradila perfektno. Ja imam lavu panda. A ja nemam kartu da se obrnem protiv lave. Znači, ljudi, ja ne znam. Što sam glup. Ima i wizard, super. Ljudi, gotovo, ja sam meč izgubio. Ja nisam, ja imam šanse. Nisam ja Da, izgubio, ljudi, ja imam šanse. To imam Baby evo Dragona. klipa, zaboravio sam da kažem, znači imate još jedan klip pre ovog, znači dobio sam Graveyard. I znači pokazat ću vam jedan trik kako dobiti legendarnu zasigurno. Pokazat ću ti kako i da možete i Ljudi, ovo je ekstra. čak i dobiti neki dobar čast. Tako ja, znači uradim to, 2 dana kasnije Graveyard u kralnu čestu, 2 dana kasnije Johnny čest. Izgubio si, Vuki. Idemo ljudi, makar... To udario je princ, idemo. Da, ti je. Ljudi, a šta mislite da imam 9 pobjeda, bilo bi fora. Evo ljudi, već snimamo 17 minuta, to je baš čudno. Neću namjerno da bacam. Ne znam što se ne prekida. Ima peku ljudi, Čudno. ali ja imam... Ovo čudo, kako se zove, minion horde. Evo, bacio sam leđe minion horde. I uništi cijelu kulu minion horde. Svaka čast. I malo od Twin Tower. To ljudi, nisam ovdje trebao da bacam. Ja nemam sad kartu, hoću mi baciti vi. To ljudi. Ne znam, bacit ćemo Zeb, zato što ako i on ima red, možda se desi isto što njemu. Da, Bum, idemo ljudi. To ljudi, idemo. Ljudi, ovo čak i mogu da pobedim, zato što se Ja ću vidi pobediti, da znam. nekako, kako da kažem, ne zadigaju. Kasni vič, kasni vič. Kartice. Kasni sa vičom. Ako im možda niste čuli, to je sve zbog ovog MC Force. A ne, ništa. Ljudi, imat ćemo 3 pobjede, ladno. Jo, nećemo. To udarile Valkyrija. Dobre ljudi, udaje mi. Idemo ljudi, imamo zasiguranu pobjedu. To bre ljudi, idemo Idemo bre. vič, ja samo da nema Zep. 3, 2, Ima Zep. 1 i nije nam još jedan skinuo, idemo bre. To ljudi, pobjeda, 3 pobjede. Ja ima peku, ali nema Imamo veze. 3 pobjede. Mogu ja. I dobit će 3 epic. Samo da koje su epic. Da vidimo. Otvori Crown Chest. To je Skarmi, idemo ljudi, Skeleton armija, ovome sam se nadao, idemo ljudi, Skeleton armija, to od level 3, idemo otvorimo Crown Chest, Farbol, opa, Idemo Graveyard. a neće, bit će common, I ljudi, druga pobjeda! bravo Vuki, Čestitam MC Force i na 3 ljudi, pobjede. to je bilo to od ovog klipa, u sljedećem klipu nastavljamo i bacite like, share i subscribe i mi se vidimo u sljedećem klipu, ćao!